Stanija Dobrović otvorila dušu za Republiku nakon raskida sa Asminom. Starleta Stanija Dobrović je danas raskinula sa svojim oženjenim verenikom Asminem Durđićem, te priznala da je zbog takmičarke elite Aneli Ahmić imala problema sa škaljarcima u Crnoj Gori. Prije gostovanja u emisiji Amidži Show dala je intervju za Republiku i progovorila o skandalu koji trese javnost od početka elite. Šta mi se sve nije izdešavalo. Bila sam na sedmom nebu, pripremala se za venčanje. Da bi me sve ovo sada sačekalo u Srbiji. Ne znam šta me je snašlo. Ja nisam znala ni da ta žena postoji. Rekao mi je da ima dete sa ženom. A isto tako da je imao i druge žene posle nje. On je bio slobodan dečko. Uživali smo u Majami. Otišli u Crnu Goru. Samo je krenuo da mi zvoni telefon. Svi su mi pisali da sam nekome otela muža. Ludilo u telefonu, udarna vest. Ja ga pitam šta je ovo. On kaže da mu je bivša ušla u zadrugu i tu kreće haos. Ludilo mi je krenulo. Imala sam nervni slom u budvi. Sve sam uverovala. Ali gledam i šta se izbacuje sa druge strane. Nisam nikome mogla više da verujem. Gledala sam kroz njega, zato sam morala da presječem. Ne emotivno, ali sam rekla da je kraj. Sutra idem u Ameriku da dođem sebi, rekla je Stanija pa dodala. Osjećam se katastrofa. Želela sam da prekinem to. Ranije su bili skandali, ali izmišljene priče. A ovo je već moj život. Nisam nikome rasturila brak. Nikoga nisam otela. Taj čovjek nije oženjen. Tražila sam papir. Ja sam samo htjela istinu. Šta god da jeste, ja sam htjela istinu. Našla sam se u neobranom grožđu. Ne znam u šta da verujem. Ostavila sam ga zbog prepiskih i glasovnih. Ja mogu da oprostim sve prije trenutnog ulaska u vezu sa mnom. Posle toga ne. Skinula sam prsten. Da, istina je da sam izgubila bebu. I to me je poremetilo. To sam priželjkivala dugo. Da bi se desio preokret. On je sa mnom danas bio kod lekara. Meni je u glavi haos. Ali mogu da kažem da je ta unutra iscenirala. To je namešteno. Sve što je izašlo u medije, on je kačio na WhatsApp. Meni je sve ovo dno dna, dodala je Dobrovićeva. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas, pretplatite se na moj kanal.